Večeras u emisiji Timofejev. Tema emisije: Postoji li P od privatnosti u Srbiji? Gostuju Ksenija Pajčin, dr. Milan Colić, Zoran Buđić Kobra i Nadežda Gaće. Poštovanje, poštovanje, dobrodošli. Na samom početku, pre nego što vam najavim temu današnje emisije, želim da vam kažem da je prošlonedeljna emisija o Romima izazvala puno reakcija, kako povoljnih, u vezi sa onim o čemu smo pričali i apelovali još jednom na svest o tome da su Romi ljudi koji žive tu sa nama, a ne pored nas, kao što se često ispostavlja, i upozorili na porast nasilja prema Romima, tako i zbog nekolicine među SMS porukama koje smo objavili, a koje su u određenim krugovima protumačene kao poruke mržnje. Ako se neko osjeća uvređenim zbog toga, ovde mislim pre svega na Rome, izvinite, zaista nije bila namera. Samo još da dodam da je emitovan ukupno oko 20% pristiglih poruka, najviše pozitivnih, među njima i nekoliko ovih, kako bismo rekli, diskutabilnih. Preostalih 80% poruka bile su otvorene poruke mržnje prema Romima. To je samo još jedan dokaz da je emisiju o rastu nasilja nad Romima bilo važno napraviti baš sada, a sigurno je da će zbog svega toga B92 ovom temom se u narednom periodu baviti još intenzivnije. A sada, o čemu ćemo pričati danas? Postoji li P od privatnosti u Srbiji? Sve koje sam pitao, rekli su ne postoji. Pa zašto ne postoji, kako ne postoji, šta je opšte privatnost i šta je privatnost u Srbiji? Da li su to fotografije i informacije o poznatima koje se iz dana u dan pojavljuju po raznim novinama? Da li i koliko je sve to stvar dogovora neke vrste dila između urednika i pripadnika onoga što se ovde naziva srpskim jet setom? Ili u pitanju nimalo prijatno zalaženje u nečiju intimu? I koliko u stvari ljudi treba i mogu da znaju onima koji ih zanimaju, a ne znaju ih lično? Kolika je količina informacija o političarima koju svako može da dobije? A koliko je narušavanje privatnosti i to kad vas zovu pa vam nude kredite? Šta znači da znaju kolika vam je plata? Ili kako neko traži da ostavite podatke o nacionalnosti ili, na primjer, adresu gde živite, a vi samo hoćete kupite neku malu jednostavnu sitnicu? Kad se zna gde ste bili juče, na primer, a koga bi bilo briga za to gde smo bili juče. O svemu ovome pričat ćemo i danas, a čini mi se i sledećeg ponedeljka, pošto je zaista opširna tema. Danas ćemo se više baviti medijima, toga postoji li P od privatnosti u Srbiji. Jelena? Sa naslovnih strana žute štampe u Srbiji možemo da saznamo i najintimnije detalje iz života javnih ličnosti. Listovi se ne ustručavaju da prikažu baš sve što o poznatim ličnostima uspeju da saznaju. Dok jedan broj građana uživa u pikantnim scenama iz života poznatih, drugi se zgražavaju nad njihovim sadržajem. Volim. Šta volite da znate o poznatima? Pa sve, pomalo, sve, pomalo, sve je interesantno kod poznatih. Kako se zaboja, ko je s kim, šta, kako, to je sve lepo interesantno. O čijem privatnom životu najviše volite da znate? Pa žensko, šta rade, kako se to. Koliko čitate tabloide, žute štampe? Slabo. Zašto? Ne interesuje vas privatno? Zato što me jako nervira. Što? Pa tako, što ima dosta naduvenih stvari, što ima neistine i tako. Da li čitam? Ne. Zašto? Nemam vremena. Toliko doga sada imaš u toj žutoj štampi da svaki dan možda čitaš 5 sati ako hoćeš. Samo ako imaš vremena. Znači, tu ti je folk parada i ostali glumice, pevačice. Znači, svaki dan imaš šta god hoćeš. Onaj se skin, onaj prevari, onaj ova... Problemi što imaju, to nema niko veze. Ovo ti je najlakše. Čitaš, odmoriš mozak i ujutru ideš dalje. Iako je ova oblast u Srbiji zakonski regulisana, pojedini mediji svakodnevno i tekstovima i slikama zadiru u privatnost javnih ličnosti. Tako, na primjer, iako objavljivanje privatnih fotografija nije dozvoljeno bez odobrenja lica na koje se odnosi, veliki broj njih se ipak nađe na naslovnicama. Osoba čiji se lični zapis nađe u javnosti bez njenog pristanka ima pravo da traži odštetu. I dok se odštete za povredu časti i privatnosti u svetu broje u milionima dolara, kod nas praksa traženja odštete još uvek nije dovoljno popularna.
A ono što je posebno zanimljivo s tim da nemam saglasnosti, nemam informaciju o tome da se u praksi neki takav slučaj pojavio, ali zakon dozvoljava tu mogućnost i to je posebno interesantno za javne ličnosti kad se njihova privatnost narušava u medijima, da oni osim toga što kao i svi ostali mogu da traže i naknadu štete, imaju pravo da traže i učešće u dobiti. Jedan od najtiražnijih tabloida u Srbiji, Skandal, imao je za 3 godine postojanja samo nekoliko sudskih sporova. U redakciji Skandala kažu da za tabloide privatan život javnih ličnosti ne postoji. Javna ličnost nema privatan život, ona je javna ličnost i ona je nekome idol. Ja mislim da je mnogo bolje da postoje tabloidi koji će da razotkriju javne ličnosti, nego da o njima gradimo lažnu sliku i da ih predstavljamo kao heroje, kada to neko jednostavno nije. Psiholozi pravdaju potrebu da zavirujemo u tuđi privatni život. Kažu, u pitanju je prirodna ljudska potreba da svoje navike i svoj život upoređujemo sa navikama i životima drugih. Bilo da su u pitanju oni kojima se divimo, oni koje ne volimo ili oni prema kojima smo ravnodušni. A najčešći čitaoci tabloida su, po mišljenju psihologa, obično oni koji još uvek tragaju za svojim sistemom vrednosti. Sve zavisi od toga kako posmatramo tu vest, na koji način je primamo i kako sebe određujemo u odnosu na nju. Ako je koristimo samo da bi prepričavali dok pijemo kafu sa prijateljicama, onda je to jedan niži nivo svesti. Ali ako je koristimo na taj način da iz toga izvlačimo pouku, da nešto saznajemo o sebi ili o drugima, onda je to drugi nivo svesti. Vi ne možete da shvatite šta sve ljude zanima i šta oni sve nas pitaju u toku dana kada nas zovu. Znači, pitaju nas bukvalno sve. Znači, mislim, od onoga šta su jeli, gde su bili, sa kim, zbog čega, da li se viđaju, jer se ljube, jer imaju dečke, su trudni, jer imaju devojku, ko je s kim, zbog čega, znači sve. Na pitanje u čiji bi privatni život najradije zavirili, naši sugrađani su prednost dali političarima. Voleo bih da znam dosta biografiju od ovih političara najviše. Njihovu biografiju baš mi interesuje da znam. Najviše volim Suzanu Mančić. Ona je moja ljubimica, najlepša. To bi bio neki političar, ali ne bih htio da ga imenuje. Zašto? Pa, aktualno je sad još uvijek, nije izabrana skupština. Iako naš zakon predviđa da se nečije fotografije ili videozapisi ne objavljuju bez dozvole vlasnika, javnost preko žute štampe i internet sajtova vrlo često gleda i najsitnije detalje iz spavaćih soba javnih ličnosti. Bez pristanka vlasnika, lični materijali smeju se objavljivati jedino ukoliko su u interesu nauke i obrazovanja, bezbednosti zemlje i ukoliko je samo lice svojim ponašanjem dalo povoda za objavljivanje zapisa. Imamo nas u studiju ponovo, odmah da kažem, gospodin Slobodan Kremenjak, advokat, večeras je sa nama i u studiju, da kažemo kao jedna vrsta stručnog konsultanta. Hvala što ste ovde s nama, gospodine Kremenjak. I opet radi SMS, znači, molim vas, svi koji žele da postave neko pitanje mojim gostima ili da daju komentar emisije TMF, pa razmak, pa vaš tekst, znači pitanje ili komentar, pa sve to pošaljete na 9292. Najzanimljiviji komentar ili pitanje koje bude drugačije i da kažemo najbolje, nekog vodi na Jahorinu na zimovanje za 2 osobe. Stoga, budite kreativni i učestvujte i u ovom segmentu emisije. Naravno, imamo posle u drugom delu od Trača do istine, ali da ne časimo časa, puno je toga zanimljivo što želim da pitam moje goste. Prva gošća, Nadežda Gačije, predsednica Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Gača. Tako je. Odlično, tako je, tebi. Evo, lepo. Nadežda, izvoli odmah. Hvala. Hajde da krenemo onako van teme, u nešto što bi moglo da spadne u segmentu od Trača do istine, a to je samo jedna stvar da pitam, pa idemo odmah dalje. Znači, šta se događa sad u ovoj borbi između NUNS-a i Udruženja novinara Srbije oko ove zgrade Doma novinara? U Resavskoj 28. U Resavskoj, vidim to svaki dan nešto. Svaki dan smo nešto u novinama, dosta često i na sudu. U toku su 2 suđenja, jedan u kome Nino Brajević, predsednik drugog udruženja, traži da se mi iselimo, a drugo je što je naše udruženje podnelo zahtev da se preispita način korištenja zgrade. Mislim da mi tu imamo vrlo dobru inicijativu.
pošto je ta zgrada, da vas sad ne davim, nastala 34. kao legat, danas po našem zakonu ne mogu biti legat, ali postoji mogućnost zadužbine. Mi smo izašli sa predlogom da to bude zadužbina i da ta zgrada zaista bude u rukama novinara i prihod koji se dobija, jer je to jako velika zgrada, ima nekih 5 spratova u centru grada, da se potom taj prihod koristi za unapređenje profesije. Pošto sam ja član NUNS-a, ne bi bilo sad objektivno da kažem, nadam se da će biti tako, ali zaista se nadam da će biti tako. Ja duboko verujem. Pričat ćemo o tome kad dođemo blizu razrešenja. Današnja tema, postoji li P od privatnosti u Srbiji? Kad sam te zvao, ti si odmah rekla ne. Ne, ja sam rekla da ne postoji ni slovo P od privatnosti. Zašto, kako i ko je kriv? Duboko sam u to uverena. Pa sad, razni krivci postoje, ali ja ne želim da se bavim krivcima. Hoću da kažem ono što bi mi morali da uradimo. Naravno, sve opet ide u zaštitu profesije novinarske i zaista prava na privatnost javnih ličnosti. Zašto nema P? Zato što je kod nas zavladalo jedno duboko uverenje da smo mi zemlja u tranziciji u kojoj je sve moguće. Ja prosto mislim da je to vrlo nisko i da tranzicija nije to i da je uloga medija da doprinose podizanju svesti društva. Da, demokratija viši stepen odgovornosti. A naravno, i prosto mislim da, a pošto ovo pitanje pre svega večera ste ga tako postavili, vezano je za javne ličnosti koje su više vezane za estradu. Ne samo za estradu, to što će biti lično sa jedna estrada ovdje kod nas u gostima. Ne vežimo od priče o politici i o političarima. Sve komentarisala iz ovih priloga do sada. Ja zaista mislim da treba doći do vrlo... Mi imamo zakon, evo tu je advokat, on to zna. Prosto treba naterati... ja mislim da je to pre svega pitanje uređivačkih politika. Evo pitanje sa sajta stiglo, kaže, narod voli ono što mu se servira, koliko odgovornost u stvari snose mediji za širanje tog neukusa, a to je to. Pa ja mislim da sam upravo to i rekla. Ja prosto mislim da uređivački timovi redakcija moraju da razmišljaju šta objavljuju. Pričat ćemo u nastavku i o tome kako, šta. Ali da najavimo i sljedeće goste. Zoran Buđić Kobra, najpoznatiji paparaco u Srbiji. To smo svi rekli. Kaže, ako hoćeš paparaco, Zoran Buđić Kobra, najpoznatiji sigurno. Izvolite. Pa nije ima nas više, ne? Ali su svi kobre ili jedan kobra? Pa dobro, mali zoološki vrt i nema problema. Šta to znači biti paparaco u Srbiji? To zaista ovdje možda funkcioniše kao posao od kog se živi, kao što funkcioniše napolju, ili je ovdje ono ko u mnogim drugim stvarima mala bara, puno krokodila, svi se znaju i svi su u nekim šejama i kombinacijama, da se žovijalno izrazimo. Pa čim ima u maloj bari puno krokodila, znači da ima puno smisla za paparaco snimak. Da li može da se živi? Pa ne znam, isplatimo redovno struju i kablovsku, ali kako žive preko bare da ima manje krokodila, ali većih od krokodila Ajkula, tamo se živi mnogo lepo. Buzi Gomru, u kojoj meri se vi dogovarate sa onima koje slikate? Da li ćete da ih slikate? Kad ćete da ih slikate? Kako ćete da ih slikate? Ili je to onako naludilo s oproštenjem, pa šta bude? A obraćaš mi se sa kobrom. Kad slikam kao kobra, uopšte nema mere za dogovor kad ga slikam. Kad ga slikam kao Zoran Buđić, onda je za modni časopis. Kad uletim kao kobra, onda nema dogovora. Onda ga čekam i savatam ga. Ili pođem, priđem prema njemu, obrišem ga sa aparatom. Koliko sati čekate ponekad? Pa najviše sam čekao Koleta i Natašu 7 sati po crno od kafe. Pa dobro, to i nije tako mnogo. Gledao sam ovu seriju, rekao, odlična bila serija na televiziji dokumentarna o paparacima. Oni danima čekaju. Ma brka, ti skoči adrenalin, ali oni čekaju danima. Za velike pare, a? On za velike pare, ti što zaradiš za 2 godine, on čeka danima, pa ja bi čekao mesecima ako treba da zasavatamo tu lovu. Da, ajde, pomiljali ste estradu, pa da najavimo i sljedeću gošću, pa ćemo posle pričati o moralnom okviru svega toga. Ne samo o krokodilima, Majo. O moralu kako krokodile plate tamo. Ksenija Pajčin. Da vidi bliže meni ovdje. Tako mu je lakše. Se vi dobro znate? Da, što je napet ova emisija, Bože sačuvaj. Što? Kako da pričamo, ja znam o čemu. Da. Pa novinari, svi smo se javili danas. Pa sve to samo 30. Šta kažu novinari koji su se javili? Svašta.
Reci sve lepo, reci sve ružno, reci šta već. Ja se brinu šta ćete da kažete. Šta šta? Ja se brinu šta ćete da kažete. Da, naravno. Dobra ti emisija. Da, isto je tema, onako, tema je. Da. Tema je zanimljiva, dobro. Bolesljiva. Kažu pripadnica srpskog jet seta. Šta znači to biti pripadnica srpskog jet seta? Ja znam neko šta to znači, ja ne znam. Ja ne znam, takođe. Da, ja ne znam, stvarno, ja ne pripadam. A još i nismo lovili u jet avionu, ona je sasvim jednostavna. Jel da, niste, ali jednom sam bila. Jel da? Aplauz, molim vas. Ja sam jednom bila. Pa sad... Pa da, pa svi se može da, znaš kao, samo. Satimo, Fev, pita sa kim? Ne, ja sam socijal. Šmeker do bole. Kako ide već ona neka pesma od nekog repera? Da. Dobro, a jeste li se osjećate nekad kao žrtva narušavanja privatnosti? Naravno. Uvek. Ali navikla sam na to. Od 15. godine, tako da... Je to... Da, vi ste baš dugo u poslu ili ti sve? Baš dugo u poslu, ona? Pa dugo da, na neki način, kao plesačica kao prvo. U jednoj plesnoj grupi, tako da sam navikla. Gledala sam pre toga Zvezde. A kaži mi, u kojoj meri je to ono da ne otkrivamo toplu vodu? Kažu... Piši o meni šta god hoćeš, pljuj me, reci, laži, samo objavi fotografiju ako možeš to veću. Nisam takva, ali ima nekih, da. Ne, nisam u tom fazonu, ja zamolim čak i da ne postojim uopšte tim novinama. Stvarno me to ne interesuje. Da, ima ona jedna velika priča koja se mesecima vukla za tobom, a to je kao da li si u nekoj misli imala donji veš ili ne, pa ne znam i to. Kad ti ona bila... Obukla sam sad pa vidim to. Da, nema nekih dilema. Da, ja već izme Kojevića, a vam. Kad si bila sama sa sobom, si rekla, ba dobro, čuti, dobro je to fora ili si... Ne, nikad. Nikad. Po cenu bilo čega? Kobra, kako bi ti snimao Kseniju? Odgovorila sam sada. Joj. Kako bi ti snimao Kseniju? Jesi snimao u tim nekim paparaco varijantama? Imam, bre, tri albuma njenih slika. Da. I sve gledam jednoj mami. Ima se i svašta da prvo mami, da. Prvo mami, da mi onda mama kaže, mnogo su lepe, kaže, hvala mama, kad se budu udavala, sikam džabe svaki. Da. Kaži ti meni ovaj... Samo još da se uda. Jer ti vodiš to računa, koga slikaš, da li su to tvoji poznanici, evo kaže Ksenija ti da. Pa mislim, njega moramo da znamo. Da, jer svi morate da ga znati, mora budete fini s trivanjem. Ne, pa to me zanima, to me zanima. Ako mora da bude fina. Ne stradi, da je stiko već sve žive, da sam ga već znala i pre toga. Dok sam nekad, kažem ti, plesala s 15 godina sa jednom estradnom velikom zvezdom, zove se Dragana Mirković. Jel to smijem da kažem? Ja što volim ovoj B92. Jedva sam čekala majke mi da dođem. Dugo ste čekali ovaj poziv, a? Dugo ste čekali ovaj poziv. Ništa ovdje nije zabranjeno, Ksenija. Nešto kažem da mi je to jasno. Još nismo u Evropskoj uniji, nego Srpska unija, znači jači smo od Evropske unije, ona ide direktno u Svetsku uniju. Prema tome, jet avion je čeka i doviđenje. Dobro. Kako bi odgovor, ali ajde sad šta? Pa kaži se. Da. Bilo je pitanje u vezi toga koliko znamo uopšte fotografe. Je li tako to uopšte univerzno? Tako je, koliko je to vam uopšte važno i koliko vam prija, koliko vam ne prija, kažete da vam ne prija. Pa s obzirom da postoje toliko nekih manifestacija, onda ovaj... Uopšte događanja na kojima mi moramo da prisustujemo, nas mole, pa nas kume, onda kad mi ne dođemo, onda nas oni pljuju i tako dalje. Onda kad dođemo, onda šta smo obukli, da li imamo ovakve čizme ili onakve, da li sam ih dva puta obula, ovo je drugi put obuvam. A zato je to totalna besmislica, tako se? Da. Pogotovo je besmislica na ovom propisu. Novinari, naravno, kad vi prodate fotografije, Sad ćeš da vidiš. Ja bre nikog ne molim, ja zakucam na daljinu. Ali on zaista, našao si pogrešnog lika za ovo, ima još par fotografa, on je zaista... Dobronameren. Da, jest. Ja kad savatam nekog krokodila koji ti je interes, na primjer večera za ti kažem, ja se ne potišem. Da, i pritom ja gledam, on je potpuno u drugoj energiji, on uopšte nema taj fazon. Da na taj način ide na ljude, ali... Ne mogu da pljujem mnogo, znaš. Pa to, umeš ti da budeš onako... Kako ja kažem, jel imaš... Da kaže sad, žao mi je što sam nekog tako slikao kako sam ga slikao i što je objavljeno. Ne mogu da ga žalim, nikog ne želim uopšte. Samo mogu da ne predam sliku. Kaže, neprijatno mi je bilo. Što mi bre neprijatno? Sliku sam ga s detetom, nije trebalo. Pa to pitam. Gledaj ovo, nikog mi nije žao. Ako je javno mesto, nije mi žao. Ne verem se po krovima, ne ulazim u donji veš sa krova u zgradu bre.
to na zapadu se radi za lovu, da. Ba to čekaš i za odžaka, ja ću se odžačara. Da, ovde za 100 euro će staviti nešto novine što prezmeš. I sad ću ovde za 10 evra da dam nečije gaćice, vam pameti bre. A da sam stigla jedno pitanje preko sajta, kaže, više plaće ovi što si ih slikuje ili ovi kojim prodaje slike? To je ucena. Zašto? Jao, javni ljudi. Mislim, kaže da, tim farmašima, majke ti i tim lizačima časopisa da se smire. Postoje na etika paparaca. Ima nas par u gradu. Ne, isto je zanimljivo. Etika paparaca. Normalno, ajde čujemo, najkraće. Normalno kodeks jedan koji, na primer, savataš ga negdje, neće da ga objeviš, ne zna ni novinar, ni urednik časopisa. Jednostavno mu daš sliku i kažeš, ovo ti je žuti karton, nemoj da se zezaš, savatat ćete drugi mlađi. Mi smo kao saobraćajci, znaš. Ovi mlađi više pišu kazne, mi stari odmeravamo kazne. Ajde, za kako to tebi čuje? Ja zaista verujem gospodinu što priča kako ozbiljno radi svoj posao, na kraju krajeva svako radi svoj posao ozbiljno. Ksenija svoj, ja kao novinar svoj. I sada ne bi ostalo ovde da smo jedino mi nešto veoma loši i prosto mislim da zapadne demokratije imaju malo drugačiji stav prema tome. Većita je ta dilema i ona jeste etičke prirode, šta je pravo slobode štampe da objavi, a šta je pravo na privatnost. Tako je, ali sad ćemo samo prvo da se vratimo na ovo. Još jedno pitanje, pa ćemo onda otići na taj kodeks novinarstva koji ima jedan stav. A to je, Kobra mi, kad smo se pripremali pre nekog dana za emisiju, rekao, ja slikam sve. Ja slikam odavde, kaže. Ja ne slikam da vide, nego slikam odavde. Ne, ja uopšte ne gledam nekad u teleobjektiv, niti u aparat. Veruj mi, odnesem prvo vidi laboratorija, a onda pregledam ja. Jer nisam zato baš vezan za neku redakciju da me ne bi neko iskoristio, pa predao neku sliku koju ja ne želim da dam. I ti slikaš sve? Sve. Jel sme to, gospodine Kremenjak? Znači, pazite, znači, što se tiče fotografisanja, ne i objavljivanja. Na javnom mestu sve slikam. Na fotografisanju. Ono što... Prvo, važna je ta razlika, interesantna je ta razlika javno mesto, znači, naravno, postoji nešto što se zove, čak i krivično delo, neovlašćeno fotografisanje, za koje je zaprećena i zatvorska kazna. Nigde nema znak neovlašćeno fotografisanje. Čekajte malo. Sada je trenutno zabranjeno pušenje, ali... Dobro, čekajte malo. Znači da je snimanje zdravo, a pušenje ne valja. Da. Čakaj me. A napušavanje ponovljeno. Niko se navraća tebi lično. Nisam rekao bilo ko treba da bude... Ali postoji. Znači, neke granice postoje. Postoji postoji ta predstava o društvenoj opasnosti tako nečega da je neovlašćeno fotografisanje predviđeno kao krivično delo za koje je propisana zatvorska sankcija. A što znači neovlašćeno? Da znači nisi pitao da sme... Ne, nego ko smatra se ono fotografisanje kojim se dublje zadire u nečiju privatnost. Dobro, to je verovatno. Tu smo stigli do te priče šta je tu privatnosti, šta se može pod privatnošću shvatiti. Ako ja mogu samo da... Ajde, baš sam treba tebe da pročitam ovaj stav o privatnosti iz kodeksa, ali reci... Pa dobro, možeš da ga pročitaš, ali ja prosto sam gledala neke primere i evo, na primer, Naomi Campbell je dobila Daily Mirror zato što su objavili neke njene fotografije, iako je bila na javnom mestu. Sud u Engleskoj je presudio da je to zadiranje u njenu privatnost. Karolina Monaka je također tužila Strasburu, prvo u Nemačkoj nije dobila. Ali mnogi su izgubili, znaš? Mnogi su izgubili. To je zanimljivo, ja sam gledao. Pošto nismo do kraja dovršili rečenicu, zapadna demokratija ima nekako drugačije stavove i ona prosto smatra da određivanje štampi u kojoj bi, na primjer, sudsko određivanje i velike kazne ili parlament, da je to ulazak u veliko mešanje pravo štampe da objavljuje. Da, ali ono kaže Catherine Zeta-Jones i ovaj njen suprug, kad su se venčavali, zanimljivo je, kaže, prodali su prava za slikanje svadbe nekome, a onda je došao paparacu iz konkurentskog lista slikao i kaže, oni su ga tužili. Međutim, sud je rekao, čekajte, to nije vaša privatnost, kad ste vi već nekome prodali prava. Naravno, tu se... Žao nam je, kaže, slikali su ove drugi, izgubili su spor. Izgubili su spor, taj objavljene su fotografije. Nisu pravu u gospođa Zeta Jones i gospodin. Pa, eto, tako da... Prelazi javna ličnost, crveno svetlo, ti ocikaš, ona te tuži, što si je ti slikao kako ona prelazi pešački prelaz na crveno svetlo. Vi ćete verovatno dozvoliti da se slika svadba. Da, hoću. A onda neće biti zadiranje. Ako budem pravila javnu svadbu, ako si ikad budem udala. Onda nije zadiranje. To ćemo da vidimo. Naravno. Dobro. Kodeks novinarstva Srbije, stav o privatnosti,
glasi. Novinar, prvi stav. Novinar poštuje privatnost, dostojanstvo, integritet ljudi u kojima piše. Pravo na privatnost je suženo kada je reč o javnim ličnostima, a posebno nosiocima javnih funkcija. Tu je sad muka, to suženo. Šta to znači suženo? Pa ne, ja moram da to kažem vrlo jedno. I javne ličnosti. I jedno i drugo. Ja vrlo jednostavan stav. Čim ste ušli u... Pristali da budete igrač na javnoj sceni, nebitno da li je to političar, da li je to glumica, da li je to pevačica, da li je to novinar. Ti si preuze na sebe deo odgovornosti da moraš znati da si ti u javnosti. E sad, ono gde mi brkamo, mi u stvari ponekad to vezujemo za ono, ja prosto mislim da mora doći do izgrađenih merila šta je nešto javni interes. Eto, a to ću da vas pitam kroz nekoliko trenutaka. Da li je, na primjer, javni interes da li se objavi da je neki visoki funkcioner, na primjer, pred razvodom? Budite tu. Moramo reklamu. Evo nas ponovo, poštovani gledalci, pričamo o imali P od privatnosti u Srbiji. Stigli smo, dakle, do kodeksa novinara i onog stava o privatnosti. Da, novinar poštuje privatnost, dostojanstvo i integritet ljudi u kojima piše. Pravo na privatnost je suženo kad je reč o javnim ličnostima, posebno nosiocima javnih funkcija. Da, ja sam tu... Najavio sam pitanje. Dakle, da li to znači da je od javnog interesa da se saopšti da je neki političar, visoki državni funkcioner, na primjer, pred razvodom? Ja mislim da nije. Evo, zaista sam duboko uverena u taj stav, jer ja prosto mislim, ako reč o državi ili načelniku generalštaba ili ne znam već koga da uzmem, a da ne... To hipotetički krajnje pitam. Hipotetički kažem i sad, zašto bi bilo bitno za odbranu važno... Zamisliš koliko bi nas CNN brujalo, ono, kad bi se razvodio, otko znam, Bush. Dobro, kad bi se razvodio, ali unapred se to slika. Ja se govorim za mene, možda zato što ja spadam pred svega u novinare koji imaju političku vokaciju. Da, da. A zato kažem, to je... Ja zaista mislim da bih mnogo rađe postavljala pitanje sada svim poslanicima, novo izabranim poslanicima u parlamentu. I koliko imaš imovinu, da se tačno ustanovi koliko su stranke zaista potrošile u kampanjama, jer neke kampanje su bile toliko glamurozne da ono što su dobili ne mogu da se računi. Ili, na primjer, da sam bila poslanik u parlamentu koji je bio prošle nedelje u sredu, zaista, možda će neko reći, zato ja nisam i poslanik, ja ne bih bila u Skupštini dok su predstavnici radikala bili obučeni u belim majicama sa znakom šešelja. Jer ako postoji vrlo jasno pravilo da snimatelj ne može da dođe u patikama u Skupštinu, evo, sećate se sad jednog primjera. Uveli su, pre više... Ne samo to, nego su pre godinu i po dana ministra Dinkića vratili jer je bio u džemperu. Pa nije mogao da prisustuje parlamentu. Recimo, to su stvari koje mene veoma žuljaju i o kojima želim da se u ovom društvu govori, na koje nezavisno udruženje novinara zaista stalno i upozorava. Jer ja prosto mislim da smo mi nekako doživjeli jedan duboki moralni pad i urušavanje u društvu i sa takozvanim skandalima, intrigama, nećemo se oporaviti. Gospodine Kremenjak, nije lako ovo pitanje oko sužavanja privatnosti javnim ličnostima? Pa ja mislim da ova odredba iz kodeksa vrlo slična postoji u Zakonu o javnom informisanju, s tim što ona ima jedan produžetak koji, evo sad, probam da parafraziram, kaže otprilike u onoj meri ukoliko je to u vezi sa javnom funkcijom koju vrši. Pa to je, ne možeš da kažeš definiciju dovde, a dalje ne, jel? To je procena suda. Pa procena je u svakom, od slučaja do slučaja se procena donosi, ali neka pravila bi mogla da postoje u tom smislu da u kojoj meri utiče na funkciju koju on vrši, u kojoj meri se mešaju privatno i službeno. Mogu li nešto da kažem? Pošto vi sve ste krenuli baš elokventno. Mogu li ja? Dobro, ajde. Ja sam prvo pitala. Zato što je išla, prosto se ga dovezala. Ja mislim da je Nezavisno udruženje novina i medija centar već godinu i po dana radi jedno istraživanje u kome
nažalost, vezano je samo za štampane medije. Ja prosto mislim da je neka ocena koju smo mi tu davali, ovde sad govorimo i o javnim ličnostima i o političarima, ovde niko ne progovara o običnom čovjeku. I običan čovjek ima pravo na svoju privatnost. To ćemo da pričamo sljedeće nedelje. Zato ja nisam postavio to. Ja sam samo htjela da kažem da ste suviše elokventno počeli sa celom pričom koja se tiče ovaj, šta si ti u stvari pitao? Ti si pitao da li je kao bitno, da li je on oženjen ili nije, da se razvoje ili ne. Na primjer, da li je to meni nešto što je od javnog interesa. Što, što je Srbima najbitnije, to jest, ali mi smo u stvari jedni kopiranti. To pokušam, ne smijem da kažem da se to dešava svugde u svetu. Vidjeli ste vjerojatno šta je već bila Britney Spears, Lepa Lukić, nebitno ko već. Ali ovaj, ljudima je bitno šta ko radi i šta je jeo i već je čovjek objasnio o čemu se radi. I onda su bitne ono, to smo čuli u uvodu emisije. Ljudi. Znači, masa ljudi je ona koja je kupio upravo ta dva tabloidna časopisa, jel, tu žutu štampu, koji ih najviše interesuje. To je da li neko se počeš ovako ili ovako ili se oznojio sada jer sam se oznojila, ili sam ružna, ili imam podočajke. To je sad najbitnije u principu nego ono što bi ti rekao. Tako da, znaš kao, vi ste baš krenuli onako, a mi sad pokušamo, u principu, to jest ti, da razbiješ ovaj, taj deo koji se tiče mene zanima upravo... Da, to, i, to je ona vodica koja onako pliva. A to je tebe kad sam pitao, duboko. Kad si ti, u kom trenutku si, ono, znaš, ti kažeš, neću, to je moja privatnost, čovječe. Ili kad su pa te dobro, ono slikali pa tvrdili kao nemaš donji veš ili... Pa ne, ja sam ili, nemam pojma, da. Kad ideš u prodavnicu pa ili kad ne ideš... Pa dobro, mene ljudi vide drugačije, ja sam jezičara i nevaspitan, je li tako? To negde stoji za mene, da. Ovaj... Ne znam. Koja nikad nije opsovala na TV-u, ali mogu da opsovem i sada. Ako ovaj, to je ok, kad bude bila prilika, ja ću prvom prilikom opsovati, pošto svi psuju. Jel baš želiš ovaj? Ne želim baš to liko. Onda dobro, mi ako želi slobodno, pa ajde, onda šta sad. Pa nema, ne, molim. Da. Pa šta? Dobro, imamo još jednog gosta. Imamo još jednog gosta večera sa nama. Dr. Milan Colić, direktor klinike za plastičnu hirurgiju u Solić. Ajde, Colić. Hvala, doktore. Dobre. Reče. Doktor, vi ste tu večeras iz jednog, da kažemo, razloga koji donekle odudara od ovoga o čemu su pričali, ali samo donekle. Pre par nedelja dogodio se neprijatan slučaj po vas i po Natašu Bekvalac. Dakle, neko je ukrao fotografije sa vašeg računara, iz medicinske dokumentacije njene i objavio ih prvo na internetu, potom je to prenela i štampa. Meni je veoma žao što sam ovim povodom u emisiji i nekako je naša profesija počela na neki način da se poistovećuje sa show biznisom, iako nam je valjda jedino zajedničko što školovanje jednog hirurga traje verovatno koliko i karijera Elton Johna, na primjer, mislim, znači ceo život 30 godina. Strašno je stvarno zaista to što se desilo i ono što je mene najviše pogodilo u celoj toj priči, to je više načina koje je to prikazalo. Znate, mnogo je ljudi zvalo, i vaših kolega novinara, i privatnih ličnosti, i nekih drugih ličnosti koje su operisani. Pitali, kaže, kako su to slike izašle sa vaše klinike? Kaže, a kako su izašle, zaista? Ma nemojte, rekao, jer kada se, na primjer, ukrade slika iz muzeja, jer se kaže da ta slika izašla iz muzeja ili ukradena. Ili kada se opljačka banka, ili taj novac izašao iz banke ili je ukraden. Znači, mi smo apsolutno prijavili krađu, pokrenut je, identifikovali, to je se desilo elektronskim putem, naravno, izvršena je ta, da kažem, provala na neki način. Hakerskim napadom, kako se vidio u vašem sobstvu? Jeste, hakerskim napadom, to je sve urođeno. Identifikovan je počinilac, predato je to putem kancelarije advokata Borovića, biće to proces kakav, ja već ne znam, u to se ne razumem. Kao što se, nažalost, ne razumem očigledno i nisam se razumeo dovoljno ni u zaštitne mehanizme. Pa to je stiglo i kao pitanje jedno, kaže, kako je moguće da ste imali te fotografije na kompjuteru koji nije imao dovoljno zaštitnih mehanizama i da se vi uopšte razumete u te mehanizme zaštite? Ja se razumem onoliko koliko prosječan čovjek treba da se razume, znači koristim kompjuter kao svakodnevno sredstvo rada, kako se sve te zaštitne mehanizme, neke one prosječne zaštitne mehanizme ja imam, ali ti hakeri koji su došli, koji sam ja posle uzeo da nađu ovog drugog, jel? Oni su ljudi nasmijali i rekli, pa mislim, ovo je stvarno na dečija igračka za bilo koga ozbiljnog da to prođe i da uđe. Ja to stvarno nisam bio dužan da znam. I internet kriminal je u stvari jedna vrsta
kako rekao, novijeg kriminala, ako je to pravi izraz. I relativno mali broj ljudi se u pravosuđu time bavi, ali time se bavi... Ja se izvinjam, nije baš tako malo. Hakeri postoje već... Evo, baš je Angelina Jolie, to je neki prvi od filmova koje ona uradila, pošto režiser i scenarista rade već film, pa koje je to bilo možda 99. 2000. Što znači da već postoji 7 godina. Film koji se zove Hakeri, tako da možete da ga pomilite. Tim predsjednovatije da ovaj, kako bih rekao, nisam se pripremila na ovo, ljudi, advokati koji se time bave i tužioci, nemoj puno koji su jaki u tome. A da postoje hakeri? Pa postoje hakeri od kad postoje internet, jel? Kažem ti samo da postoje baš dugo. Jest. Ja, evo, na primjer... Mogu ja da najavim čoveka, ljudi, dajte mi, molim vas. Branko Stamenković, čovjek iz zamjenik javnog tužioca koji upravo se bavi ovom vrstom kriminala, to je borbom protiv ove vrste kriminala. U svakom slučaju, to bih odmah moglo da se podvede pod krivično delo neovlašćenog pristupa računaru ili računarskoj mreži i za to je zaprećena kazna zatvora do 2 godine. Tako da, u svakom slučaju, ukoliko bude otkriven učinilac krivičnog dela i dokazano da krivično delo kao tako postoji, a izvršeno je na taj način, kao što vi kažete, to je putem računara, onda bi to bila neka sankcija koja bi mogla dakle, da pogodi samog izvršioca. Dakle, takva vrsta pristupa računaru je zabranjena i krivično-pravno je sankcionisana. Naravno, je ostavljena mogućnost da to krivično delo može izvršiti na neki drugi način, ne samo dakle, putem pristupa računaru putem interneta, već da je samo računaru pristupljeno, na primjer, sa neke spoljne hardverske strane ili na bilo koji drugi način koji i ne uključuje toliko samo računarsku tehnologiju. Doktore, jeste tužili? Evo, rekao je čovjek šta i kako može. Šta? Da li? Jeste tužili? Na ovaj način. Naravno. Naravno. Ja mislim, i potpuno sam otvoren prema svemu što će se dalje dešavati. Mi smo sa naše strane kao klinika. Tužili ste i bit ćete tuženi. Apsolutno. Verovatno ćemo biti tuženi. Da li ćemo, mislim, to je sve nešto što će se odvijati, naravno, isključivo u zakonskim okvirima. E, ali ono što je... Meni je zanimljivo, ajde sad da abstrahujemo ovaj moment. Ajde da postavim jedno pitanje. Čekaj, ja da postavim pa šta ti, možda? Čemu žurba? Stiju, tu smo, stižemo. Da, ali ja sam ovaj žensko. E, dobro, onda, ako si dama, ajde. Aplauz za mene. Ovo će biti vrlo zanimljivo, s obzirom da sam ja radila plastičnu hirurgiju, da sam uradila jedan zahvat koji se zove povećavanje grudi. Jel' tako? Da, to svi znamo. Srce si otvorila sad, Bogu. Da, srce sam baš, da. Ne, nema veze. Uglavnom, ono što sam htjela da kažem, da se igrom slučaja, ali to je nešto nevjerovatno, ljudi, evo ja se obraćam njima, pošto su oni tu, da je nešto dobro u toj celoj plastičnoj hirurgiji, da eto, postoji jedan razlog zbog kog je dobro da to uradiš, a to je da saznaš da u principu, sad ne znam ko je kriv u celoj priči, da li čovek koji dolazi kod hirurga i ne zna gde dolazi, i ne pita, jer ja sam zaista, Violeta Skorobec se zove, mislim da ste vi sarađivali, ili tako? Da. Gospođa koja je radila upravo meni zahvat i ja sam prvo htjela... Pitaj, Ksenija, pitaj, čovjek. Da, pa pitam polako, čekaj, uvod imam isto kao i ti. Ja sam sada gost i moraš da mi ispoštuješ. Jednom sam na ovoj televiziji, sam rekla da mi to bilo baš zadovoljstvo. Upravo sam, hoću da kažem da ne krivim čoveka i ne krećem u napad, nego sam videla već šta se dešava i dokle to ide. Znači, u principu se snima, jel tako, to je od pupka, to jest od kukova, do vrata. Meni jedino zanima zašto postoji ženi glava i crne gaćice. To je jedino što je želim da pitam. Evo ovako, pitanje jeste zanimljivo, ali evo odgovora. Sad ću ja opet da napravim jedan uvod u taj odgovor, a to je u razgovoru, na primjer, sa kolegama u Americi i u drugim zemljama gde je sve to ozakonjeno. Znate kako izgleda razgovor s plastičnim hirurgom? Dolazite u ordinaciju i onda se predstavljate. Ja kažem, ovo je Ksenija Pajčin i tako dalje. Došla je da uradi operaciju tu i tu. Molim vas, pogledajte u kameru. Kamera snima ovaj naš razgovor. I prvo pitanje, da li ste svojom voljom došli ovde na ovu konsultaciju? Onda vi odgovarate sa da i onda tek kreće to dalje. A pogotovo kod javnih ličnosti gde sutra može da dođe do ovakvih nekih situacija. To je da li je ovo moje ili nije ovo moje? Da li je ovo moje telo ili nije i tako dalje? A to sve je bilo samo pristanak da ja uradim operaciju, ili tako? To je bio moj pristanak na operaciju, ili tako?
koji se dokumentuje, na koji se stavlja apsolutni potpis i praktično fotografija pacijenta je deo... Da, s obzirom da smo rekli da ćemo proksi, da. Da vi ne bi bili u ovom problemu, da je bilo telo bez lika ili telo bez glava. Pošto ja nemam, evo, možete da kekerišete... Dobro, ajde sad odgovor damo, pitanje smo čuli, odgovor smo pretpostavljeno čuli. Slažem se, odgovor je u stvari u tome da zaista da ne bi došlo do ovakvih situacija, a upravo do takve situacije je došlo, potpuni paradoks. Da, to je prikaz da piše Ksenija Pajčin, moja lična karta ili već dosije, ali ja hoću samo da pitam zašto postoji moja glava tu, jer ja mogu da tvrdim da se operacija nije desila. Piše da sam pristala. E pa da ne bi tvrdili da se operacija nije desila. Dobro, ljudi, odnosimo sad u stranu. Mene druga stvar zanima. To je... A to je krađa medicinske dokumentacije, pa ste ovako... Mislim, šta je osnovno su da krade psihijatrijski karton ili ginekološki karton? A čemu ta krađa, koliko može... To me zanima. Pazi, to je ukradeno iz medicinske dokumentacije sticaj okolnosti da je to kao... Mene samo zanima da ako se im bubregi neki unutrašnji organ, pošto još to nije... Da li to je toliko zanimljivo, pa vjerovatno... Da li je to... Gospodine Krvenjak... Čekaj, nešto je... Ja mislim da je ovo mnogo veći problem nego, znači, ovaj deo medijski, mi smo u dobroj meri u zadnjih 6-7 godina praktično promenili kompletan medijski pravni okvir u Srbiji, doneti su novi zakoni, sve ove stvari su koliko toliko dovedene u neke, u sklad sa nekakvim međunarodnim standardima. Mnogo veći problem imamo na ovoj drugoj strani gde je zaštita podataka o ličnosti, gde imamo nekakav zakon iz 98. godine koji se međutim nikad nije primenjivao. I tamo piše da će postojati nekakav nadležni organ koji će imati nadležnosti u oblasti prikupljanja podataka o ličnosti, da će se voditi registar, da će svaki građanin moći da sazna ko sve vodi podatke o njemu, kakve podatke vodi o njemu, da će moći da traži da se ti podaci brišu ukoliko nema osnova za njihovo čuvanje, da se ispravljaju. Nažalost, znači, taj zakon nikad nije počeo da se primenjuje. Lično smatram da neće ni početi, a kada ćemo dobiti pravnu regulativu zaštite podataka o ličnosti primenjivu i kada će ona u praksi početi da se primenjuje, to je... Da, pa to je to. Mislim, ja se sećam iz Miloševićevog doba objavljanja ono psihijatrijski karton nekog dečka od Poraša iz Požareca, ako se ne vrem, i to je bio čak i tad neviđeni skandal. Ima slika o njemu? Jer postoji njegova slika? Postoji njegovo ime. Postoji sve, ime, prezime, sve. Pa znaju svi kako izgleda u tom trenutku. Iskreno zabole me onda, ako ne postoji moj glava. Čekaj, hoćemo da pričamo o grudima ili od porašima, mislim, razumijem. I krokodilama. Hoćemo da pričamo o etičkom, momentu svega. Njemu su ukrali jedne grudi, jel tako, od koga Nataše Bekvalac. I ko zna još koliko grudi su mu pokrali, to međusobno se dogovorite. I te grudi su stigli. Kako mi da se dogovorimo, izvijem? Pa, on će ti kaže kako su mu pokrali. Ja bih volao da znam, ako imaš nečeg, ja sam... Dobro, sad baš da li kako ne. Da li je mogo da nađe koliko vam je uzeto tih kockice? Pošto se ne razumem u kompjuter. Ne. Ne razumem se nija uopšte, za motoni lajk. E sad u tom pozoru, slušaj me dobro. Bitno je to što ima toliko grudi po časopisima, da stvarno više nestalo je boje u štampi. I sad gledaj, ukradu slike, na primjer, od Nataše Bekvalac, to je vrlo nezgodno, vrlo bedno, jer ona je bila i trudna u to vreme i još je trudna. Dobro, to nema nikakve veze. E sad gledaj, foru. Koliko časopis pati tu sliku? Neće patiti mnogo. Taj je ukrao bez veze. Časopis je budilo predsjedni preneo sa internet sajta. Ja objavljam na prvo što će biti na sudu. Da mogu da grune časopis u sliki u poštansko sanduče. Psihić nije Nataša mu dao autogram, on je marno haker od tebi i gurno časopis. Dobro, imamo malo vremena, a puno pitanja. Nataša, nadam za kratko. Moram samo još jednu rečenicu sad ovdje da dodam. To profesionalac ti nije uzio. Bez obzira da li je profesionalac ili nije profesionalac, ili da neko ko je hteo da se osveti ili je kreten, kako vi kažete, ili je mogo da dođe kod doktora pa da mu da više para nego što je zaradio. Svejedno, to nije ključno u ovoj emisiji. U ovoj emisiji je ključno kako uređivački tim tog časopisa uzme i to objavi. Dakle, doktor će se nositi sa onim ko je njemu ušao. Ali to njima nije bitno. A Boga mi, javnost treba da pita... To fotograf ne može da kaže. Prosto... Da, urednik, naravno. Ok, ajmo. Dragi gledalci, ovo je vaše vreme, nekoliko vas u program, pa da idemo dalje. Halo, izvolite. Dobro večer. Ja sam postavio pitanje za Kobru, da li je nešto snimio ili... a nije objavio ili nije smeo da objavi. Dobro, hvala.
Ima li nešto sve što snimim mogu da objavim, ne cikam od nikoga, a to što ne objavim nije da nisam smeo, nego ne želim da objavim, imam svoj kodeks i prema tome od nikoga ne zemtujem, uopšte me ne interesuje ništa. A je bilo nekom da si ponudio sliku, rekao nemoj neću? Kako da ponudim? Da, da ponudiš nekom novinama. Da ne. Da ponudiš nekim novinama, ovaj kaže imam razlog zašto neću dobiti. Dogovorite se ko će prvi. Ne, malo pre ste ispričali, ja divan podatak. Kako bre, gospođo, pitam. Da, da. Malo pre ste ispričali kako ste došli do nekih fotografija koje su bile kompromitirajuće. Nisam ja došao, ja sam slikao. Slikali, naravno, i onda ste to poklonili. Prodao sam čoveku za 50 evra da isplati materijal, a ukinuli smo šulera. Morat ćemo da idemo sledećeg, pošto probijamo. Halo? Halo? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Evo, ako moje pitanje je, da li mislite da javne ličnosti mogu da sačuvaju svoju privatnost samo ako to hoće? Zato što ima mnogo javnih ličnosti koje nikad nisu visile, tako se izrazimo po tabloidima, već sasvim normalno rade, obavljaju svoj posao, a ima i oni koji su non-stop. Hvala, može, mislio sam da ti odgovoriš. Pa pošto sam ja pozvana u ovoj emisiji, svi su pozvani u ovoj emisiji, nisam ti. Da, mislim, ali, ne, mislim, ali ti treba da dobro je pitanje za tebe, ajde. Da. Htjela sam da kažem da, što se tiče pevača, ili tako, prosto se tiče toga. Ne znam da li da pozovete električni orgazam, možda oni da objasne znači, koliko čovjek ima zadnjicu ili da li kakvo mu je lice, mislim da to uopšte nije pojenta. Dobro, pitanje znači ono da li mogu da se sačuvaju ako hoće se da, sačuvaju. Da, mogu da se sačuvaju neki, a neki ne mogu, mislim da je to svima jasno. Koliko si ti zanimljiv i koliko je sad bitno kolika ti je kosa ili kakve su ti cipele. Čekaj, šta, znači, hoću da ti polazimo toga šta fotograf gleda. Kad dođe pitanje. Ok, idemo dalje. Halo, halo, izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Ja sam Jelena i moje pitanje je bilo da li bi sve poznate ličnosti i svoju popularnost i ono što im je ona donela zamenili i vratili stvari za svoju privatnost. O, super, hvala. Ja. Hoće? Ali kratko, ponovno. Da. Pa ti kažeš da si je sačuvala u velikoj meri, ja? Jesam. Da. Jesam. Ali ovo je vrlo zanimljivo pitanje. Budite tu, nije kraj. Evo nas. Čestitamo gospođi koja je posljednje pitanje postavila. Ono je bilo skroz u duhu današnje teme. Koliko bi poznate ličnosti i javne ličnosti dale da se mogu vratiti u anonimnost? Dobro večer. Halo, dobro večer. Čestitam gospođo Odeon Travel and Service. Gospođice. Gospođice, morate da nađete neko kome ćete odite na Jakorinu. Za dve osobe, da. Hvala. Hvala vam. Što ste se javili, budite sa nama, naravno, i svih sledećih emisija. Hvala vam. Hvala lepo, moji dragi gosti, što ste bili večeras tu. Načeli smo tema mnogo. Kad će biti bolje i da li će biti bolje, što se tiče medija. Vidjet ćemo serijal. Samo nešto da kažem, mnogo dobar nešto i uliti paparat. Naša si još prokonđe ovde. Doviđenja, prijatno. Sledeće nedelje, nastavak ove iste teme.